Pa očekivali smo da Javor doće, da će doći ovde da se brani, da traži neku šansu njihovu iz kontri, polu kontri i prekida. To se obestinilo i mi smo čekali našu šansu, dali smo taj gol i mirno priveli utakmicu kraju. Pa nas očekuje težak meč, oni su, nemaju pobedu posle tri kola, očekuje nas težak meč i idemo tamo da probamo da iznenadimo Jagodinu i da se vratimo neporaženi. Pa da, mene vežu lepe uspomene tamo za taj klub. Dva put smo igrali Ligu Evrope, kvalifikacije za Ligu Evrope i jednom smo osvojili kup i bit će malo emocije pre utakmice, naravno. Pa, stvarno je jedna teška utakmica, nama najbitnija. Morali smo da pobedimo da bi se odlepili u gornji deo tabele i stvarno svi do jednog smo odigrali i dali maksimum i zasluženo pobedili. Mogu je možda mnogo bolje, ali najbitnija su tri boda koje su nas odvele gornje do tabele. Pa svakako će biti teško, to je za njih tri godine, ja sam bio tamo isto igrao sa Projićem i Dukićem, znam kako to funkcioniše tamo, stvarno će biti teško, dobra ekipa. Oni su prve tri utakmice uzeli samo tri boda, njima je pobeda imperativ kao i nama, mi nastavljamo dalje da pokušamo da uzmemo što više bodova, tako da idemo tamo da se nadigravamo i da se vratimo sa bodovima. Sad, da li sa tri ili sa bodom, uglavnom računamo na bar nerešenu utakmicu.